Dobroveče, Srbijo. Sa nama je i naš večerašnji gost, da kažem. I dok neki kažu da Srbija kleči, drugi se smeju. Smeju se po ambasadama, umiru od smeha ljudi. Jel može tako da se kaže? Molim? Jel može da se kaže umiru od smeha ljudi, smeju se dok Srbija kleči? Na koncertu. Koncert, da, koncert zvukova, vrisaka teških urlika iz podruma, da kažem, UBPOK-a prve beogradske centrale opšte uprave. I kada su tamo mučili ljude, ko je bio, da kažem, glavni islednik? Jel bio Mirković? Jel bio Mirković? Ako mislite sa Draganom Mirković, mi ne radimo, zato ipak je to narodna muzika, mi samo pop radimo. Pop? Pop Đujić, San Marcos, Kalifornija. Da li je istina? A sada ću vas pitati jedno pitanje koje lično znam. Da su mu kupovali ovi što ih je poveo iz Dalmacije, svake godine Bjujka jednog su mu kupovali njegovi, da kažem, borci četnici, Popu Đujiću u San Marcosu, Kalifornija. Stani, stani malo, stani čoveče malo. Šta je bilo? Po koncert čovek je došao, koncert, grupa, razumeš? Dobro, ja sam nešto. Grupa, grupa. Ajde, idemo ponovno. Možeš početka? Da, da, dobro. Dobroveče, Srbija. Grupa. Koja je grupa momaka, tvrdih momaka s beogradskog asfalta, da kažem, sedela u Maderi za isti stolom, kada su im doneli šoljice da piju dok su oni lumpovali, da kažem, a šoljice lično zvučio stare dolance? Koja je grupa bila 6-7 njih, a ja znam recimo 3-4 imena? Evo da proverimo samo. Ne razumem se. Stani, stani, pa izvini. Stani. Pesme, pevanje, grupa, razumeš, pesme, pevanje. Dobro, ja sam, izvini se, ja sam. Vokalno instrumentalno. Ja sam pogrešio. Ajde, idemo. Dobroveče, Srbijo. Kažu, nema ono koji ne propeva. Ko je iz vaše grupe prvi propevao? A, mislite na prvo Krovače, to mislim. Ko je prvi? Ne znam ja. Ja sam vas pitao, a vi vidite. Ja ne znam šta vi mislite. Ja sam, neki kažu, Reomir, kaže, pojma nema. On samo čita iz nekih papira. Kažu da pojma nema Reomir, o čemu priča. Ajde da vidimo šta vi kažete, ko je prvi propevao. Pa naš prvi pevač je Stevica. Stevica, da. Pariz, puku Eiffelov toranj, naši dolaze onako da rade tamo. I sada u jednoj maloj sobi. Pumpidu, Pumpidu, ova žena, Stevica, zatvoreni u kući od Alena Delona. Dolazi upravo Momo Kapur sa slikom Srbin u Parizu. Srbin u Parizu naslov. Da li može to da se uzme kao naslov za celu epohu? Pa ne znam, on, ne znam za taj Pariz. Mislim, on živi u Batajnici i ne peva već s nama dugo od kada je slomio ruku na koncertu. Slomio ruku? Da. Ja sam čuo glavu da je slomio. Ruku je slomio, ja sam stojao pored njega kad su pukle daske. Šta je sad, ne razumem? Dobro, prekine snimanje. Pa stani čoveče, dovedem ti najpopularnijeg pevača u goli život i ti tako. Šta on je Ćirilica? Skoncentriši se, idemo. Koncert, grupa, razumeš? Nema više teorija zavere. Dobro. Nema udbe, nema mimare, dobro. Nema jove kape, dobro. Nema maspoka. Dobro, dobro. Ajde, idemo. Dobro. Znači, koncert, ne. Koncert. Da. A? Može? Dobro, dobro. Ajde, možemo. Ajde, krećemo. Okej, sine, nema ljutiš. Pa ne, sve u redu mislim, okay. Nego ja nemam baš... Dobroveče, Srbijo. Muzika. Eto, i posle 15 godina veoma uspešnog rada, mislili smo da to treba na pravi način da se odužimo našim fanovima. Tako da smo uzeli arenu. Arena, Pula, puni se ljudima, svi nasmijeni, sretni. Broz ulazi pod ruku sa Liz Taylor, crveni tepih prostor do kraja. A onaj kaže Richard Burton, kažu mi ljudi, valja se pijan kao prase. A za to vreme... Lorde Zafranović vezan lisicama, film u bunkeru. Koliko godina je prošlo da bunker ne može da se otvori, taj film da se... Jebi ga, Reomire. Pa jebi... Sine, ej, pa zaboravio si kobasicu, sine.